Zdravo Tenki s ti, Heroj me sa vama i evo konačno da završimo ovu misiju za Premium Tank, a to je kineski teški tank VZ-111 Tier 8, koji ima 1550 izdrživosti, masa ovog tanka iznosi 45,2, maksimalna nosivost 48 tona, snaga motora iznosi 520 konjskih snaga, ono što je dobro za jedan teški tank, a to je ova brzina, a ta brzina iznosi čak 50 km na sat. Nije sad nešto eksplozivno da odmah dostigne tih 50, trebamo dakle vreme, ali ipak juri 50. Što se tiče brzina rotacija tenka, ona iznosi 26 stepeni u sekundi. Također ono što je jako solidno na ovom tenku jeste oklop. Dakle, oklop trupa sa prednje strane 120, sa strane 80 i pozadi 60. Ajmo da odmah analiziramo taj oklop. Ako naletite na ovaj tank, a vozite šta ja znam, isti tank ili 6 ili tako neki tank sa lošim topom, izbjegavajte da ga gađate dakle, u ovaj deo gornji, u gornju ploču, a to je ovo ovde. Iz kog razloga? Pa zato što je to jako iskošeno. I postoji šansa za rikošeto, dakle izbjegavajte ovaj deo oklopu ovde. Mislim kako će vas rikošetirati i 6 i šta ja znam isti tank, tako će vas rikošetirati i s 8, dešavat će se, dakle nije izuzetak. Dakle, izbjegavajte taj gornji deo, gađajte ga u donji deo. I to je sad iskošeno koliko vidimo ovako, dakle to treba sad probiti, ali ako je to ovako probit ćete koji šale. Što se tiče ovog bočnog oklopa od 80 mm, on izgleda smiješno, jel te, da ne? E sad, iz mog ličnog iskustva vozio sam 110-ku sa 4 APC koje imaju probojnost koju imaju. Sve 4 su napravile rupu, ali nisu napravile i štetu. Dakle, izbjegavajte da ga gađate u ovaj deo ovde, dakle tu mu je Space Armor. Dobro. Idemo sad na oklop kupole, također jako solidan oklop sa prednje strane, iznosi 230, sa strane 120 i pozadi 60. Dobro, što se tiče prednjeg dela gađanja kupole, opet kažem, ako ste tank kakav jeste, sa malim kalibrom, mislim sa topom koji ne može da probije, izbjegavajte obraze, tandere, mandere, ali možete ga probiti u ove commander hatchove, ovde, ovde, to je to. Idemo sad na štetu, a ta šteta iznosi od 293 do 488 sa penetracijom od 131 do 219 sa standardnom granatom. Brzina paljbe iznosi 4,8 granata u minuti, brzina okretanja kupole 26 stepeni u sekundi, vidokrug 380 metara i domet signala 600 metara. Ono što je karakteristično za VZ-111 i 6 i 112-icu i šta ja znam još koji tank jeste ovaj top, dakle istu štetu, istu penetraciju imaju, tako da će vam to malo predstavljati problem oko probojnosti. Dakle, razlika između ova tri tanka kreće sad, dakle evo nas, dakle razlog zašto poređujem ova tri tanka jeste to što ima onih igrača koji govore i koji drže do toga da je jedan tank bolji od drugog i tako dalje, a to su oni igrači uglavnom koji su probali samo jedan tank i jednostavno vidjeli ovako na papiru da je lošiji od odnosu na drugi, odmah su po tome zaključili, ali osnovno pravilo, ne možeš zaključiti jedan tank da je mnogo bolji od drugog ako pre svega nisi probao jedan i drugi. Dakle, da vidimo, evo ovako, kao i sami što vidimo, ono što vidimo na papiru jeste sledeće, vidimo da je na 112-ici izdržljivost nešto slabija, čak za 50, u odnosu na i 6 i na 111. Što se tiče težine, 111-ica je lakša i od 112-ice i od i 6-ice, dakle ako vozite VZ-111 izbjegavajte ramovanje na 112-ici i 6-ici, jer ćete uzeti više sebi. To pravilo važi uopšte, dakle ako vozite lakši tank, izbjegavajte da ramujete teži tank. Dobro, snaga motora, vidimo da i 6-ica ima mnogo više konjskih snaga, u ovom slučaju VZ ima najlošiju konjažu. Maksimalna brzina, najbrži je 111. Brzina okretanja, vidimo da je kod sva tri tanka ista brzina, 26 stepeni u sekundi. Oklop trupa
i šestica sa prednje strane ima slabiji oklop za 20 mm, ali za 20 mm bolji bočni oklop. Dobro. Oklop kupole, 112 ima bolji oklop sa prednje strane i od i6-ice i od VZ-a, 111, ali bočni oklop i6-ica ima bolji i od 112 i od VZ-a. Ali ono što je karakteristično, kao što sam rekao, jeste šteta i penetracija kod sva tri tenka, da ne kažem oba tri, je ista. Dakle, brzina paljbe u ovom slučaju i6 vodi. Brzina okretanja kupole i6-ica ima nešto slabiju brzinu, za čak 2 stepena u sekundi manje. Vidokrug, vidimo da i6-ica ćorava. Što se tiče domet signala, vidimo da i6-ica ima 440, 112-ica 600 i VZ113 isto 600. I šta smo na kraju zaključili? Pa ne vredi uopšte upoređivati jedan tank sa drugim, iz kog razloga? Pa zato što jedan tank nešto ima, drugi nema. Dakle, bukvalno vas teraju da kupite sva tri tanka, mislim, trenutno sad nema da se kupi VZ111, ali što ne znači da ga neće biti. I vu nas na El Halufu. Ja mislim da sam više vremena proveo na ovoj mapi nego u svom rođenom krevetu. Strašno. Dobro. Idemo ovamo. Lako mi sigurno. Vidim što će reći Kinezi u ovom čuvenom tenku. Znači, evo ovako moji utisci pre nego što dođemo do nekog obračuna. To će biti veoma brzo. Pa po meni, pa nisam baš pretrano zadovoljan ovim VZ-om. Iz kog razloga, ba, opet imam istu muku sa topom. Dakle, jeste da on ima dobar oklop i šta ja znam, ovo, ono, brzinu, ali tank koji nema top nije tank. Mislim, u stvarnom životu, mislim, u stvarnom životu, tank je bio moćan s ovim topom, jeste, ali u ovoj igrici malo, to je malo nešto drugačije. Da. Pa izađi, nemoj da misli sa iskripaš. Ja da ga ovdje jedu. Nego, da se da kažem, da, ako uzmemo u obzir da je ovo ipak bila misija za jedan tank, vredi ići, što da ne. Ali da ga je bilo u storage-u da se kupuje, ne bi ga nikad kupuo. Nema teorije. Da se očekujem ovi da mi izađu, ali oni neće nešto, tako da ja moram malo da ih pribijem vamo. Ali kad mi neki poput ovakog ovde blokira put, da ne mogu da se povlačim u rikvet. A nemoj to da mi radiš, i6, beži tamo čovječ. Pogodi me arti ona britanska i sjeve mi sve živo. Sve živo mi sjeve. Zato sam imao velike pogodke. I veliku prvu pomoć. Gde me to pogodi? Gde me to lik zakači i pogodi? Ne vidim uopšte. Rupu mu napravim, a bitno da on mene probije ovdje, to je najbitnije. Mislim da me to Arti potrefila. Jeste ono. Evo, jeste strašno. Ne možeš da probiješ kako ti hoćeš. Ne
nema teorije. A daj, glave bre! Kad tako ti blokira put, stvarno. Neću da ga gađiš u space armor, čoveč. Stvarno nisam sam sebi nekad jasan. A ovako kad neko izađe poput ovog lava, plače mi se. Evo gledaj, svi su na sitno, čovječe. Ovdje mi ima arti, a svi su na sitno. Strašno. Evo pustim oni da izađu malo. A moram da se povučem, doći će mi onaj T28 sleđa. Da bude veselo. A već dolazi. Strašno. Strašno! Sad će to da me košta. Sad moram ove da završim pod hitno. Znači še ima da mi onaj dođe. A ovo je reload u gold, nema sad teorije. A doći će mi ovaj. Pajser. A nema, to je to. Šta reći? Pa ništa ne reći, idemo dalje. Slažem se sa tim. Jeste. Trebao sam više da... Šta si ti radio, prijatelj? Mislim šta sad da analiziram partiju, malo sam ja grešio, ali u većini slučajeva, koliko smo vidjeli, Malko je moj tim bio poprilično neprilagođen da se usavrši, da će da se postavi onako, ali dobro. Šta radi sad ovaj? Predos. Ne znam šta stvarno da kažem na ovo, ali kao u onom klipu što sam izbacio sa Jagdpanzerom, nikad nemojte da gledajte klip do kraja. Jel? Da. Umjesto da krene, da ubije Arti, on stoji tu. Znači evo, bukvalno, ne znam, nove nedelje ovako. Da se prekrstim i levom i desnom. I stvarno ne znam više. Dobro da ste se setili više da ga ubijete. Čekaj, koga je tu ubio? Nio. Nije. Je rekao naša artiljerija. Ovakve partije ja redovno imam. Dobro. I sad da se hvalim da ja jedini imam ovakve partije. Znam, imate i vi ovakve partije, ali... Baš. Ovakvih svaki dan po ne znam... Ne znam im se broj. Ne znam. Vidimo partiju da je
se privodi kraju. Idemo i prebacimo još jednu. Tako dalje i tako bliže. Ajde bre, jadniče, gde je ovaj? Baci se u rijeku. A nemam više šta da dodam. Ja sam isto zajebao stvar. Ali ja mislim da je dobar teo, zajebao i moj tim. Lokuj ga i opali ga, ajde. Ja mislim da će Art tebe da završi. Brate. Ne, nije dobro za živce, majke. Za mozak nije dobro da gledaš celu partiju, kad zaginete, nikad nemojte gledati partiju, kao ja što radim. Evo ću za popoj nešto da izvučem. Poraz. Ja, beši. Ništa. Idemo dalje. Malinovka. Ja samo krenem raš desno i to je to. Idem dalje. Ja ovu mapu prezirem više nego od svog najgoreg neprijatelja u ovom slučaju. Znači idemo raš desno. Izigravamo scout. Upali mi do duše nekoliko puta. Upali mi ponekad, ali ne uvek. A vi sam spotan. Dobrog scouta imaju. To raspalite po herojima. Sad će herojima da dođe po vas. Ovo! Da bude precizno u pokretu. Nema torije. Može samo da vas ukinje. Samo može da vas ukenja. Ej, imaju dve arti, to ne valja. Previše, izigravam ludilo. Znam da sam spotan i da me imaju i da je arti odmah ovdje okrenula, ali meni đavo ne da mire, bez da sam sabacio veliku popravku. Možda i nisam. Kad god se nisam popravio, uvijek su me sjebali. Rećiš ti čovječ. Ajde, dođi, pa dođi da te ubi, ajde, brže. Tek si se zapravo budio i vidio koliko nas ima, jel? Ima da za dosta, vidi. Dobro, sad imam možda malo veći i bolji oklop, to jest štit. Viš šta se jedinstaju čvarci unutra, e, vidi. Koliko rupe imaš? 1, 2, 3, 4, 5, dobro. Mirko! Mirko bre, šta radiš tamo, Mirko? Jao, Rahmanin, vidi Rahmanina. Čekaj da ga puknem. Pa gde ćeš se, pa što si sad stao? Voli lik da puca dok stoji pa tati. I to ga je naravno koštalo. Centurion, to jest kometo, nemoj da mi praviš problema, povuci mi se. Ja hoću tu da budem. Da je bio... Ja je viđen posljednji put. Ovdje je on viđen. Šta kaže minimap? Tu ili tu? Ja mislim da je on ovdje. Ali ovo ne valja sad. Kako su usrali ovu mapu, ma to ti je. Ovo je u kući uš, jak panter. Spatan sam. Nemoj da pričaš.
Da, on gleda vam. Dobro je, sad ovi imaju druga posla. Trebao sam ipak je da reloadam ovaj rak manji. Tako da sa heroji može da krene, pošto imaju malu pometnju ovde sa scoutima našim. Konačno nešto pametno od naših scoutera. Evo ovaj mene gleda. Nema, to sam zaboravio da vam kažem. Gledaj, tank mi se upotpunjava, vrti se sam. Gle. Pa stani čoveče. On se sam vrti, evo. Zašto ja ne igram ovu igricu? Ne igram iz tog razloga, zato što baguje. Mislim, igram je ja, ali ne toliko. Sam se vrti tank. Strašno. Nemam reči. Da, inače, zaboravio sam to da kažem. Ne da puca Amorek, nego rastura kako puca. Pa sam ti se uposio, profi. Gde si ti mene probio? Ne, stvarno, meni je zaista krivo, imao sam sad malo sreće od artilerije, meni je zaista krivo što nisam napravio pored ovog klipa, to jest da ukompletiram to sve u montaži, pucanje Amorekova. Ja mislim od odigranih 50 partija da mi je više od pola pukao Amorek. Kad god sam ga popravio, odmah ga uništi. Znači, to je isto duplo, to se računa duplo. Znači, od odigranih 50 partija, 25 partija mi je pucao Amorek po prvi put i još jednom. Znači, eto, 50 puta. Skill ne pomaže, baš nešto mnogo, treba dodati onaj skill umjesto ventilacije. To sam zaboravio. To je potrošni, ne potrošni, nego opremu da se doda spotas. To je super arti, ajde razvalimo. Kepo je molio, ali nemam živaca stvarno da ih jurim tamo gore po mapi, po brdu. Ostaći ovde. Samo arti malo da me zaboravi. To je to. Šta se teo da kažem, da se doda, sad ću vam pokažem šta da dodate. Ono za skladište. Mokro skladište, kako ide ono, onaj. Ona oprema, ne znam, kasno je da toliko lupam. Znači, vidite, šta sam joj ovdje uradio. 2600 štete, 1000... A ništa, ako... Mogu reći da je on meni prosjek, znači kad mi se ne igra i tako dalje. Daj da vidimo, znači umjesto ventilacije stavite mokro spremište za municiju klase 2. Da ne pucamo, rekali, pošto meni sad treba lova za tank, tako da će tako da ostane, tako ću da se patim još neko vreme sa pucanjem Amoreka. Bacit ćemo još jednu partiju i to bi bilo to što se tiče ovog čuvenog premiuma VZ-a. Inače, svi vi koji nikad niste vozili artiljeriju, mislite, mislim, barem je to moje mišljenje, da vi mislite da je tim likovima lako. Ne, naprotiv. Iz kog razloga? Pa i vidite, upali su u gradsku sredinu, da će morati da izigravaju TD mod. Tako da, nekim je sva vera u pomoć dobrodošla. Tako da, šta da radim, artiljerci, znam kako vam je. Dobro, idemo levo u ulicu smrti. Mogu sam ja da idem i desno na rugu ovde. Ali neću, nisam u platunu. Na
Na kraju sabiram utiske oko ovog tenka, znači kraj kompleto, onako, celo, ovaj. Ali ovo je posljednja partija, ne znam, živac ja da igram s ovim tenkom. Tako da... Šta vama bi da uzmete he... Jao, beži, evo ga, sučko. Jao, majko moja, pa zašto opet u omore? Zašto? Puca, amore, kao puca. A kako to, heroine, botino, izlaziš? Kako izlaziš to? Čiku? Čiku, šiti i... Dobiš ti... Pozdrav od... Tjevem ti, bre... Ni ne igra mi se ovako, kad te sateraju na samom početku. Šta sad ti da radiš? Ne znam, kokneš kod nekog automehaničara da ti pokrpi ove rupe. O, i tako. Opa, dingo si me, ne mogu da verujem. Dingo si me. Al ne! Jedna stvar mi nije jasna u ovoj igrici. Jeste, ja sam stao tako, to stoji. Ali, zašto majku mu kad mi tako ne prete, ne stane, ja njega ne mogu da probijem? To mi ne ide u glavu, bre. Bitno onda mene buši. Strašno. Ma to raspali po sirotinje. Ovo mrtav si, gledaj što se obrće on tamo. Obrći se, to je lepo. Koje sam ja moram čovječe i šta ja radim u ove kasne sate s ovom igricu. Stvarno mi ne idu u glavu. Batit ću ipak još jedan game, jel mislim stvarno ako završi na ovom gameplayu, heroji me ubi se. Sad će neko da se napravi pametan, pa zašto si dolazio tu? Zašto nisi išao ovim putem vamo desno? Pa ja to nisam, ja volim da idem tu i ovim putem i tako da me vamo rekuju i trekuju gde ne treba i da me ubiju. Volim, jednostavno volim. Ali evo, evo, čisto jedne partije za kraj, a ne budem baš da sam bot, obećavam da će biti zaista dobra, uprkos tome što nema artijerije i daću sve od sebe. Idemo, gde ćemo ovaj put? Gde ćemo ovaj put? Ovaj put idemo levo, znači pravo pa levo pa desno pa opet pravo pa tu zavijemo ovamo na polu potkovicu, mislim... Polupotkovica. Kako je to polupotkovica ako nije polupotkovica, mislim. Polupotkovice, polukrug, od polupotkovice, mislim. Banana, bre, da je zovu. Tako se zove taj deo. Vidi ga mali optimista. Pa gde mi je rupa? Pokaži mi gde me je probio. A da li me zajebavaš? A da li mene zajebavaš? Pa kako je on uspio da... Čekaj, ko je mene pogodio? Neko od mojih? Ja ne verujem. Ali ja ne verujem, pazi. Okrenuo sam ture tamo prema njima. A on mene uspio da pogodi pozadi, verovatno je ovaj Martinele gađao stenu i... Daću ti i Kajlu i jednu bananu, to jest uzet ću godišnji odmor da se ne nerviram. To jest lažem vas, neću igrati uopšte s ovim tenkom posle ove...
gameplaya i analize. Nema teorije. Mislim, dobro, tu je bilo šanse za rikošet, ali majku mu, to je Cromwell. Pitnuo da od mene... Šta je ovo, Black Prince? Nema top Amorek, to redovno, vrate, vam strada na ovom tanku i... Nema, to bi bilo to. Izvinjavam se, nisam vam obećao dobar game. Iz kog razloga, pa prosto mi Wargaming ne pruža tu šansu, šta da radim, mi su svi proigrači, svaki dan, to jest svaki dan, pa ni dan. Sad ja da popravim top, pa da mi ga ponovo uvrnu, ili... Ajde bre, sjebite, čuj mene, izvinjavam se narečno. Ovdje sam tako upao brzo. Šta ovaj nema top? Jao, gledaj šta ih je ovdje. Ajde, smiluj se. Se ti, brate, smiluješ. Kakvi, gledaj ovo kad ti još tete, ovo ne možeš da skupiš. Pa to ti je nemoguće. Ne može ovako da ga skupi, a ne kad ti ga unište. To je katastrofa. A nemoj tako, brate, da izlaziš. Znam da je brže, ali je brže do smrti. Ne mogu da verujem, možda će top da je bolj, precizniji u odnosu kad je ceo, to jest neoštećen. Morat ću redovno da zamolim igrače. Da mi ga oštete. Jesi ti puc? Pa kad je tigar jedan probuši, a pre toga kažeš da je nemoguće da se probuši tu. Mislim, ne znam šta reći, ovaj... Stvarno, 19 health-a mi je ostalo, tu je moj sretan broj. To bi bilo to. Neću sad ja da izigram budalu sad, to za frag. Ne pada mi na pamet, neću. Samo gubim svoje... živce. Da, dragi tekisti, to je bio čuveni VZ. 111. Šta kaže, 1000 štete, ma beši, beši. Ne, umoran sam, tako da imajte to u vidu, da je ovakav game zbog toga, ali imajte i to u vidu da me VOT nešto omrzeo, što se tiče matchmakinga. A ja bih više da se izrazim, kako se zove, kao onaj moj lik iz klana, ušao ti je virus, ovaj... virus matchmakinga, imaš loš dan. Dobro.
Ništa, to je to, neću više da se igram s ovim tankom. Ako imaću ga tu u garaži, ako budem napravio neki best gameplay. Dobar game, izbacit ću ga vrlo rado, ali to se neće desiti pošto ne pamtim. Neću skoro paliti ovaj tank, nema teorije. Ali evo ovako, ukratko ovako. Jeste, sve ovdje lepo piše, to je sve super. Za nekog je dobar tank, za nekog nije. Znam da je meni je preko glave i šestice, ali eto, ja sam bukvalno dobio bolju malo, tako reći, posle godinu dana, bolju i bržu i šesticu sa boljim oklopom i tako, po meni. To bi bilo to. Ja vas do narednog videoklipa pozdravljam, želim vam svako dobro i čujemo se.